Kraljevića koji onako začas poubija svoje protivnike i savlada ih očas posla. Ovde je, ja pretpostavljam i zaista verujem, namerno Kanjuš Macedonović izabran da bude sitan, neugledan, bez velike fizičke snage, zato što je trebalo istaći sve druge njegove vrline. I kada je on savladao tog Furlana, savladao ga je lukavstvom i veštinom i snagom, naravno, dolazi kod Užda, a pre toga su ga ponižavali pre pobede i govorili su mu, pa zar nisu mogli Crnogorci da, pošle nekog boljeg, jačeg od tebe, on je odgovarao vešto, bolji, jači su otišli boljima od vas, ja sam jedva vama i dopao i tako. Interesantno je kako je Kanjuš Macedonović, to je posebno sjajan lik, sjajan karakter, sjajan junak i on je u stanju da se Furlanu i celoj toj situaciji, svemu tome što se dešava sa njim i Furlanom, pomalo podsmeva, da se Duždu i svoj toj četrdesetini tamo, njihovom veću i svima pomalo podsmeva, on može da se podsmeva i samom sebi, on nema problem sa tim, on je lišen taštine. Zaista. I zato može da bude ovakav junak i da ima ove vrline. Kada je pobedio Furlana, dešava se sledeće. Iza službe Božije pođe Dužde s Kanjušem o desnoj, s gospodom i spratnjom u veliku odaju. I sada tu se slika gde je Kanjuš došao, samo kratko, gde su Duždi krune i car, gde se Duždi krune, oprostite, i cari primaju. Znači, najsvečanija oda. Svodio je pozlatom izvezen. Stupovi mramorni zlatnom žicom optočeni, stoli od kadife s bisernim uresom, a Duždevo prestolje od slonove kosti okićeno lobovljem. Pazite, Kanjuša Macedonovića to u nimalo nije oduševilo. Niti ga je bacilo u osjećaj manje vrednosti, da ima osjećaj manje vrednosti da bude submisivan. I to je on, u takvim trenucima kad to čitate, zaboli me što mi zaista bivamo opčinjeni svim sjajem, svim materijalnim dobrima. U stanju smo da žrtvujemo što šta za novac, za ono materijalno što ćemo dobiti. Sjede Dužde pa ga predstavlja, poče govoriti i tako dalje. Oni mu prevode, Dužde je i dalje tu veoma bitan i veoma važan. On, da vam kratko kažem, on iznosi blago Svetog Marka, škrinju blago gde oni čuvaju blago Svetog Marka koje se presipa, stavlja pred Kanjuša Macedonovića i kaže mu da uzme koliko njemu treba. Neverovatna, izuzetna scena. I vi sad razmišljate, dok ne pročitate sledeće rečenice, kako da, uzeće Kanjuš Macedonović i poneće. Šta bi se desilo da je uzeo to? Bio bi jedan u nizu junaka, junačića, koga su mleci mogli dobro da plate, zato što je svoju glavu i svoj život izložio riziku i oni su to sve otplatili. Znate, ima ljudi koji misle da se sve može platiti. Ne, Kanjuš umesto toga gleda u tu skrinju i on biva iznad svega. On sa svojim vrlinama biva iznad svega, izvedi jedan novčić iz svoga džepa i baci u tu skrinju. I onda on njima, da kažemo soli pamet žargonski, on njima kaže da to što su mu ponudili nije u redu, da to nije najbolji postupak, jer da se iz te skrinje vadilo, dosad ona bi bila prazna i dno bi joj se brzo videlo, u nju treba dodavati. Znači, on je njima neku lekciju još održao i ide dalje. Dalje njemu Dužde nudi svoju ćerku, da mu bude žena, on kaže da on to ne želi zaista, jer u njegovom plemenu oni žive tako da se međusobno žene im daju i tako svojim sestrama čuvaju poštenje. Dužde kaže šta želiš da ti dam, kako da ti se odužim za ono što si učinio za nas. I on onda ne traži za sebe ništa. Apsolutno ništa. Traži da se trg gde njegov narod, ljudi iz njegovog kraja trguju, zove Slavijanski trg, da im se ukinu te mrnarine i ti porezi koje su morali da plaćaju, to traži za svoj narod. Jedino što je njemu važno i potrebno. Mleci su rekli dobro, nazvali su taj trg Slovenskim trgom, posle su ga
preimenovali, kakvi jesu lukavi, i to su oni isti mleci ženitbe Dušanove koji iskušavaju cara Dušana i neće da, da mu daju devojku. To su isti ti lukavi, prevejani ljudi. Ja neću koristiti tu i neću aludirati, vi možete sami da razmislite na koga oni nama sad najviše liče. I onda taj trg se zvao jedno vreme Slavijanski i nisu uzimali porez od njih i onda su preimenovali u Trg robova i naravno sve se zaboravilo kod njih, ali narodu Kanjiš Macedonović je ostao zapamćen i o njemu je ispisana priča i preživeo je vekove i treba da on takav kakav jeste bio inspiriše nas, da on, da mi pokušamo da budemo slični njemu i da junak našeg doba liči malo, makar malo na Kanjiša. Idemo dalje. Moja najomiljenija pesma ipak je lirska, nije epska. I njome namerno zaokružujem i završavam ovu prezentaciju, ovo predavanje. Pesma koja je izuzetno lepo i najlepše govori o lepoti zajedništva. O tome koliko je sjajno i koliko je divno kada su opšte vrednosti važnije od svega, a to je pesma Jablanova muba. Vi verovatno znate šta ta reč znači, muba, kada dođu ljudi. To se danas moderni rečnik kaže volonteri. Ali tada to nisu bili volonteri, to su bili ljudi koji su dolazili da rade, da se druže i da pomogu. Znači da rade, da se druže i da pomogu. I to im je bilo najvažnije. Ili grmi, ili se zemlja treste, ili bije more o bregove. Niti grmi, niti se zemlja treste, niti bije more o bregove. Već to jezdi Jablanova muba. Pred njome je jablan na konjicu. U ruci mu struk bela bosiljka, blagoslovenje. Rukom maše, bosiljak miriše. Sledeće. Lako, lako, moja silna mubo, on im se obraća. Sama mi je gospođa kod dvora, neće znati da je silna moba, već će misliti da je turska vojska. Mlada, luda, poplašit će mi se, tanka, vitka, prelomit će mi se. Sjedinjena je ljubav prema bližnjem, znači mlada, luda, poplašit će mi se, tanka, vitka, prelomit će mi se, lepše ništa teško. Nešto lepše teško je pročitati i u lirskoj i u evropskoj poeziji, a da je vezano za ljubav supružnika. Ali je tu i ta moba je toliko silna, toliko, znate, tutnji kao jedna vojska. To ima, je ima mnogo ljudi koji idu i jezde da budu zajedno i da se okupe u jednom zajedništvu. Idemo sledeći slajd. To su primeri iz epske i lirske poezije zajedno sa Kanjušem Macedonovićem. Ja bih sada voljela da mi razgovaramo, ako ste raspoloženi, jeste da je vruće. Ja se nadam da vas nisam suviše dugo zadržala. Da razgovaramo kako se to danas promenilo poimanje čojstva i junaštva u odnosu na prošlost. Šta je danas zapravo hrabrost? Ko su junaci našeg doba, koji je danas odnos između opšteg i ličnog. Da li je danas pojem zajednice u krizi, koja je uloga individualizma u tome i šta znači čuveni citat, ponovno se vraćamo. Ono o čemu sam mislila da razmišljamo, ako želite da porazgovaramo. Da. Ja bih samo želeo, možda jedna nedoumica, samo da se razjasni. Dakle, vi ovde govorite o narodnoj književnosti, odnosno epskoj narodnoj književnosti kao umetnosti i stvarnosti ovoga doba. Mislim, umetnost i ta epska narodna, tako, jeste više, više predstavlja ono kako bi trebala stvarnost da izgleda čovek, nego što je zaista tako čovek i stvarnost izgleda to doba. Da ne bi, to može mnogo stvoriti zabunu. Da li je mogu sad, dobro, da, izvini, ajde. Evo, završit ću jako brzo. Možda je bolje postaviti pitanje kako se prema svim ovim temama savremena srpska književnost odnosi, nego da govorimo o paralelama između stvarnosti onoga doba i ovoga doba. Ne govorim ja... Ja govorim kako se to izgubilo. Mi baš i ne znamo
Da. Razumete, vi to govorite kao univerzalno dobro, ali mi ne znamo... Da. I ne mislim da je srećno doba bilo pred kosovskim bojima. Ja nisam, ja nisam. Ljudi baš takvi, kakvi ih predstavlja Elisa Varvara. Naravno da nisu. Da. Ja sam na početku, kada sam ženitbu Dušanovu otvorila, rekla da, da tu istine ne ima. Znate, da ne postoji ni jedna istorijska činjenica u toj pesmi. Naravno da nema. Ja sam, pazite, narodna književnost nosi vrednosti sačuvane na koje bi ja želela da se mi pozovemo. Ja uopšte neću, ne govorim sad o tome, to bi trebalo seriju predavanja na tu temu održati, to možemo da... Da, znači, ali postane se pitanje zašto mi nismo takvi... Ne, mi postane se pitanje... Prosto mi kao društvo nismo takvi...